Zahvaljujući hrabrosti i humanosti radnika rudarsko-topioničarskog basena Bor, na jalovištu površinskog kopa Veliki Krivelj iz živog blata spasen je mladi srndać. Zbrinut je u Borskom zoološkom vrtu, a njegove spasioce RTB Bor je nagradio sa po 70.000 dinara. Srndeć od nepunih godinu dana novi je stanovnik zoovrta u Boru, ali život mu je pre samo par dana zamalo odredio drugačiju sudbinu. Na jalovištu površinskog kopa Veliki Krivelj rudnika bakra u Boru srndeća je zarobilo živo blato, ali srećom na vreme su ga primetili ovi hrabri momci. Obavestio sam odmah kolege, potrčali smo tamo da vidimo ako možemo da pomognemo da spasimo tu životinju. Šef je prvi krenuo, pa mi za njim nešto kajšimo, neki su se držali, izvukli ga. Nije uopšte imalo snage da se izbori, pa smo ga odveli u našu kućicu gde mi odmaramo. Molili smo da ga operamo, pošto je to blato. Srndać je odmah prebačen u zoovrt, gde su mu pružili adekvatnu negu. Mi smo ga dopremili u zoološki vrt, oprali ga sa vrućom vodom, toplom vodom, dali smo mu mleko i stavili smo ga u toplu prostoriju, osušio se i dali smo mu vitamine za jačanje. U skladu sa svojom sudbinom odmah je dobio i ime. Radnici koji su ga spasili imali su želju da mu daju ime Srećko. Ovo nije prvi put da zoološki vrt u Boru udomljava životinje. Ovde se nadaju da će se Srećko privići na novu sredinu i ostati u zoovrtu, ali ako ga i dalje bude vukla divljina, pustiće ga u njegovo prvobitno stanište, čim se potpuno oporavi. Bor, Snežana Stanojević, Pink televizija.